Procenjuje se da u Srbiji oko 400.000 osoba živi sa dijagnozom nekog retkog oboljenja ili stanja. Međunarodni dan retkih bolesti, koji se svake godine obeležava poslednjeg dana februara ove godine, dočekujemo uz najavu da će definicija retkih bolesti ući u pravne propise. Dobit ćemo registar retkih bolesti i ove godine opredeljeno je najviše novca za lečenje iz budžeta države. Gost telemastera je Jelena Mandić, potpredsjednica Udruženja za pomoć i podršku osobama sa cističnom fibrozom. Jelena, dobroveče. Dobroveče. Postoji li podatak koliko je retkih bolesti registrovano u Srbiji i koliko tačno ljudi boluje od neke od njih? Procenjuje se da postoji od 400 do 500.000 retkih bolesti, ali to naravno je samo sistem analize, to jest analitike. Retka bolest je ona koja se javlja na pet osoba na 10.000 stanovnika. Generalno postoji među 6 i 7 vrsta hiljada retkih bolesti. Za više od 20% ne postoji nikakva registrovana terapija. Dobro, kada pričamo o retkim bolestima, gde je tu cistična fibroza? Cistična fibroza je najčešća retka bolest. Ona se javlja na jednom novorođenčetu od 2.500 novorođenčadi. U Srbiji postoji 250 osoba obolelih od cistične fibroze, od čega su trećina odrasli oboleli. Kakva je to bolest? To je genetski poremećaj? To je genetski nasledna bolest koja se odražava na sistem organa za varenje, sistem organa za disanje. Progresivna bolest koja vremenom kod pacijenta s cističnom fibrozom javljaju se osteoporoza, dijabetes, ciroza jetre i zahteva celoživotno lečenje i terapiju. Procenjuje se da je životni vek obolelih od cistične fibroze oko 25 godina. U poslednjih godina je to malo, da kažemo, produženo, ali i dalje je to jako loše. Jelena, što znači šta, da je ta neka rana dijagnostika presudna možda? Da, od ove godine imamo i neonatalni skrining na teritoriji cele Srbije, dok je do skoro bilo samo na teritoriji Vojvodine. I rana dijagnostika je najbitnija da bi se pravilno pristupilo samoj terapiji i lečenju obolelih od svih retkih bolesti generalno. Da li je to izlečiva bolest? Da li postoji lek za cističnu fibrozu? Oboleli roditelji se intenzivno bore da se obolelima obezbedi inovativni lek. Mislim da se zove Trikafta. On je odobren u Evropi. Čekaju se i nadležni da ga obezbede u Srbiji. Dokle se stiglo sa tim? Da li je to zaista lek koji pomaže obolelima? Da, tako je. Trikafta je odobrena u Evropi prošle godine i mi se intenzivno borimo, podneli smo zahteve i apelujemo svakodnevno državne organe da se konačno obolelima u Srbiji obezbedi ta terapija. Ona je dostupna u Evropi i dostupna je naravno u svetu. Jeste skupa, ali to je, da kažemo, neko ulaganje obolele, jer mi svakodnevno izdvajamo velika novčana sredstva za svoje lečenje. Osim toga što imamo neke stvari preko fonda, dosta sredstava izdvajamo iz sopstvenog budžeta. I Trikafta bi na neki način bila ulaganje u obolele od cistične fibroze. Oni bi bili društveno korisni i Trikafta bi im pomogla da imaju duži i kvalitetni život, a transplantacija pluća više ne bi bila opcija. Mislim, generalno i nije opcija u Srbiji, ali ona je krajnja solucija. Dokle ste stigli u tim pregovorima? O kojim sumama uopšte govorimo? Pa, sad sve je to relevantno i generalno mi nismo ti koji treba da pričaju na tu temu. Sve je trenutno na Ministarstvu zdravlja, na Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Mi smo dobili, da kažemo, neka pozitivne podrške i sve to, ali još uvek se čeka njihova odluka. Ali oboleli cistične fibroze nemaju vremena za čekanje. Mi smo samo u prethodnih 2 meseca izgubili 2 osobe sa cističnom fibrozom od 18 i od 28 godina, što je katastrofalno. I bojimo se da bi taj niz mogao da se nastavi ukoliko ne dobijemo više terapiju koju čekamo bukvalno ceo život. Poslednjih godina država je čini se odlučnija da pomogne. Ove godine opredeljeno je najviše novca za lečenje iz budžeta države ili ne? Da, tako je i drago nam je zbog toga što konačno se više ulaže u retke bolesti i retke bolesti postaju sve više vidljivije s godinom, kako koju godinu. Kako su oboleli generalno podneli ovu pandemiju koronavirusa? Koliko je to uticalo na njih?
oboleli od cistične fibroze i generalno, mislim da svi oboleli retkih bolesti većinom su i dalje u izolaciji, jer za njih svaka, konkretno za oboleli od cistične fibroze, svaka infekcija može biti pogubna, a pogotovo infekcija koronavirusom. I zbog toga oni su i dalje u izolaciji. Neki su napustili posao, neki rade od kuće. U stvari oni koji su uspeli da nađu posao sa cističnom fibrozom, s obzirom da je to u Srbiji veoma, veoma teško. A osim toga, osim pandemije, nas i pandemija veoma pogodila zato što nemamo pristup lečenju. Došlo je do promjena gde Klinički centar Srbije i Kamenica su određeni da leče bolesti cističnom fibroze, ali mi i dalje nemamo adekvatnu ekspertizu, nedovoljno lekara, što nam trenutno predstavlja veliki problem i još ova pandemija na sve to nas je bukvalno unazadila, mogu tako da kažem. Dobro, pretpostavljam da ste bar u nekom kontaktu sa lekarima i kakva je njihova preporuka što se tiče vakcinacije? Što se tiče vakcinacije, naravno sve je individualno, pošto je cistična fibroza kompleksna bolest. Sve preporuka je da se vakcinišemo, ali naravno sve u dogovoru sa našim lekarima. Individualno, ali tako? Naravno, naravno. I evo na kraju, ako možemo nekako da se sumiramo, ovogodišnji dan retkih bolesti čekamo sa više optimizma. Ima li razloga za to? Da, samim tim što se uvodi taj registar retkih bolesti, znaće se koliko tačno ima retkih bolesti, kakva je terapija potrebna, koliko ima osoba bolesti od retkih bolesti i znaće se koliko je novca potrebno izdvojiti za sve te bolesti i naravno koliko je potrebno ulagati u naše zdravstvo i same obolele osobe. To znači da će definicija retkih bolesti ući u pravne propise. Koliko je značaj tih novina? Šta to tačno znači? Pa, samim tim će se i poboljšati položaj obolelih od retkih bolesti jer će biti prepoznatljivi. Znaće se tačne definicije retkih bolesti i tačan pristup samom njihovom lečenju, da kažemo, očekujemo da to daje efekat pozitivan i, da kažemo, dugoročan. Hvala što ste govorili. Za Telemaster je govorila Jelena Mandić, potpredsednica Udruženja za pomoć i podršku osobama sa cističnom fibrozom.